Juče je izašla informacija u nekim srpskim medijima da je u Pirotu veliko žarište, da je tigar pomenut i da ne nabrajam, neka beba, porodice i tako dalje. Mi smo se sino čuli i dogovorili da nam kažete kakva je prava istina. Ja sam pokušavao da čujem i Radmilu Zec i Elizabetu Aleksić i Vladana Vasića. Očigledno da su ili svi na jednom mestu, pa ne mogu da se jave, ili da u ovom trenutku razmišljaju šta da kažu. Šta kažete vi? Eto, juče smo neprijatno zatečeni vešću, pre svega neproverenom informacijom koja je rapidno počela da se širi, pre svega i u nekim državnim medijima i širom Srbije u različitim oblicima i bukvalno smo bili zatečeni tom objavom. Prava istina je potpuno drugačija od onoga što se pominjalo. Ne znam šta stoji iza toga, naročito sada kada smo i u obavezi i poštujemo sve zakonske norme i odredbe koje se tiču epidemiološke situacije, a naročito imajući u vidu da pokušavamo da radimo punim kapacitetom i pored epidemiološke situacije koja je tu negde na zalasku, tako da je svako širenje panike kontraproduktivno, pre svega mislim i za ceo grad i za naročito naravno za zaposlene Tigra AD koji moraju i koji su dužni da ovaj radno vreme provode u fabrici, a ako tu postoji sumnja da se nešto dešava što ne bi trebalo, naravno da će panika da se proširi i da ne možemo da funkcionišemo i da radimo kako smo započeli. Dakle, prava istina je ono o čemu smo tek danas obavešteni, da su tri radnika testirana, da je jedno lice pozitivno imalo pozitivan test, radi se o jednoj našoj radnici, da smo odmah krenuli u istragu njenih kontakata i da će svi koji su bili u kontaktu naravno biti izolovani i testirani. Ne radi se znači o više lica, naročito nismo žarište i do sada je bilo širom Pirota i Srbije dosta zaraženih lica iz radnog odnosa, pa se to nije pominjalo. Znači, radi se ovde o jednom licu koje je virus dobilo u svojoj porodici od supruga ili tasta, ja mislim.